Odi, dečko, odi noge na moći, nešto, toga, ne bi ti ti pomaknu danas. Voda! Matule, neće mi sad oni snimaju film, kako majmuni hodaju. I sada ti ono Kowalski. Ono ti je private. Ono ti je onaj, da neki se pojena, onaj. Richter, kak se zove? A tu ove žirafe, tu čila.